na Kosovo. A kako se vojska tada ponašala? Vi ste znali, dakle, da se tu nešto dešava, policija bila ta koja je u početku, jel tako, se bavila borbom protiv OVK. Kako je bio uopšte, kakva su bila viđenja vojske vezano znači, za situaciju? Mi govorimo o vremenu početak 98. godine, februar, mart, april. Vojska je tada se bavila isključivo obezbeđenjem državne granice. Tadašnje vojno rukovodstvo na čelu sa Perišićem zastupalo je tezu da vojska ne treba da se meša u te sukobe, da država treba da proglasi vanredno stanje, pa da se onda izvrši mobilizacija jedinica, da se dovedu na Kosovo i da se to tako uradi. A da je to stvar policije koja treba da se bavi unutrašnjim problemima. Međutim, to se pokazalo kao velika greška. Znači, u to vreme, kada su se dešavale borbe u prekazima, vojska, čak nismo ni znali šta se tamo dešava. Jer policija je toliko krila tu akciju da smo mi tek posle akcije sam ja otišao tamo, posetio taj njihov štab, obišao to stratište, tamo vidio šta se desilo. I prvi sukobi između policije i vojske počinju u maju 1998. godine. Tada je došlo da su oni blokirali sve naše skoro karaule, najviše karaulu Morine, zatim Devu, zatim Ćafa Prušit, pa i Košare, i do tih karaula se nije moglo stići. Vojska je upozoravala i putem sredstava javnog informisanja i pismenim putem da se uklone barikade i da se omogući prolaz vojsci. Na karaulama se nalazilo po 20-ak naših vojnika sa starešinom. Bilo je i bolesnih, bilo je i ranjenih, nestalo je hrane, vode, međutim oni to nisu odustali. Komandant tadašnje armije, general Samardžić je odobrio da se izvede akcija. I mi smo tu akciju izveli. Jedna borbena grupa krenula je iz Đakovice, raščistila je komunikaciju do sela Punoševac, gde se ide prema karauli Morina. I onda smo naišli na velike prepreke, na bunkere, otvorena je jaka vatra na naše jedinice. Tu smo to rešili tako što je to sve razbijeno. Došli smo do naše karaule, deblokirali karaulu i omogućili da jedinice normalno žive.